Mi prema Ruskoj federaciji nismo do sada uvodili sankcije. Neke se druge stvari čudno dešavaju, ali što se tiče gasa, svakako neće biti pregovora suštinskih pre nego što se okončaju izbori, tako da oni koji dobiju narodno poverenje moći će da vode te razgovore sa predstavnicima Ruske federacije, ali do tada šta će sve da se zbiva, zaista ne znam. Ono što je važno, to je da mi pokušamo da za naše građane obezbedimo sve ono što je najbolje i sve ono što je najjeftinije moguće. U svakom slučaju, svega će u Srbiji biti dovoljno i trudit ćemo se da te cene budu uvek među najnižima na evropskom kontinentu, što nije uvek lako, složit ćete se. Posebno zbog nekih drugih stvari koje trenutno ispitujemo i proučavamo, a koje su plod odluka Evropske unije.